Kristijan Golubović i Marija Kulić ne smiruju strasti, pa su započeli novi sukob tokom emisije Pretres nedelje. Nemoj da se trudiš da pokažeš kako si kriminalac, jer si kriminalac na baterije. Voleo bi da su sve zaljubljene u tebe, sve ih navodiš na to. Čak si i Miljanu navodio, rekla mu je Marija Kulić. Moram da se složim, čula sam da si rekao da sam i ja zaljubljena u tebe, rekla je Ivana Šašić. Ja sam samo rekao da tako izgleda, odgovorio je Kristijan. Ja moram ustati i reći da nikada nisam bila zaljubljena u Kristijana, demantovala je Ivana. Ja se ovde zabavljam i sprdam. Čak mi je i žena rekla da je videla ko je zaljubljen u mene. Aleksandra i ja smo pričali i sada smo razjasnili sve, objasnio je Kristijan. Čula je sve, sada ostavite čoveka na miru, ne razgovarajte sa njim, vikala je